Znači, moram da vam pokažem nešto jako traumatično. Ćao ljudi! Bobby, ovaj ovde mali, i ja se upravo vozimo do sela. I svaki put kada idemo do sela, znači se dešava jedna ista stvar. On oseti tačno kada mi prilazimo kući i svaki put kada priđemo, on krene da vrišti. Ali bukvalno da vrišti iz petnih žila kao prasiće kad kolju. Uskoro prilazimo kući, tako da ćete sada čuti šta se zapravo dešava. Evo, stižemo za 3, 2, 1... Šta je bilo? Hoćemo da idemo oko baba i dede, a? Hoćemo da idemo oko baba i dede, a? Ajmo! Hoćemo? A? I tako mi funkcionišemo apsolutno svaki put.